u novoj epizodi. Nisam očekivala da će da bude toliko jezivo. Taj poremećaj se tako manifestuje. Ovo vam je rezultat. Ako bude želeo da se vratiš na posao, ti reci. Ne želim ništa. Dobrodošao nazad. Kako si? Ko si ti? Dobro. Izvinite, moram da uđem. Molim vas, sve je u redu, pustite me. A moram da uđem, jel vam jasno, moram da uđem. Rekla si da je u pitanju nečiji život. Moje ćerke. Igra sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.